Kum je ustanovljen samim primjerom kada je Gospod Isus Hristos kršten na rijeci Jordanu od svetoga Jovana Krstitelja. I u našoj pravoslavnoj crkvi nije ništa slučajno, nego od tog momenta samim primjerom kako je sluga krstio gospodara, to jeste sveti Jovan Krstitelj krstio je Gospoda Isusa Hrista, od tog momenta i potiče kod nas pravoslavnih pojam kuma i pojam kumstva. Kod srpskog naroda i srpskih pravoslavnih hrišćana kum jeste veoma bitan i veoma poštovan momenat u svom hrišćanskom životu i u svom hrišćanskom duhu. Jer kao što Gospod Isus Hristos je dozvolio da ga krsti sveti Jovan Krstitelj, nije birao dakle ko će mu biti kum, nego onoga koga je Gospod i odredio i predodredio da ga krsti, on ga prihvatio da mu bude kum. Tako isto i mi pravoslavni hrišćani i ljudi koji smo od vere, ni u kom slučaju ne smemo birati kuma, niti birati kumstvo, pa nije bitno ko je naš kum, kakvog je materijalnog stanja, da li on siromašan ili bogat, nego najbitnije je da kum bude bogat duhom i dušom, da je u pravoslavnoj veri i ne može biti inovjeran, nego uvijek kum mora biti pravoslavan i pravoslavne vere. Evo ja kao sveštenik, rodom sam iz sela Kržave i moji preci i moji roditelji imaju veoma veliki broj kumstava. Imamo 11 porodica kojima kumujemo, a naši kumovi su rasuti, pošto kaže po belom svijetu, žive i u Loznici, žive u Valjevu, žive u Lazarevcu, Beogradu i mnogim mestima. I treba znati to da najveća čast u srpskom narodu i u srpskoj duši jeste da nekome budemo kum ili da neko to nama kumuje, da bude to obostrano vraćeno i s jedne i sa druge strane. Ako neko dolazi da nas pita da budemo kum, bitno je znači da prihvatimo kumstvo, a nije bitno šta ćemo mi odneti kumu na dar, na poklon. Iz tog razloga kod nas se isto gleda da ako bi postojala mogućnost da kum ne bude iz istog mesta, da ne bi se kumovi zamerili zbog nečega. Često puta čuo sam to od mog djeda ili mojih predaka koji su govorili da zaista tolika važnost i toliko poštovanje prema kumu jeste da ako, na primjer, naiđe kum pored kumovog imanja ili kumove njive, da mu kaže dobar dan, kumova njivo, a eto vidite, takvim primjerom, znači obraća se njivi, a u suštini on se obraća i svom kumu, jer trudi se da ni u čemu ne načini neko zlo ili neku uvredu prema kumu. Imate danas primjere kod nas mladih ljudi koji iz čista mira promijene kumstvo, a ne traže blagoslov od prethodnog, od starog kuma, i uzmu druga ili drugaricu za kuma, a to nije dobro, jer kum i kumstvo treba da traje večno, vekovima, 200-300 godina, i da se kumstvo prenosi sa oca na sina, sa sina na unuka, i da to traje. Ono što još treba da zna naš narod u vezi kuma, da dvoje mladi koji se slučajno sretnu, a ne znaju ni ko su, ni šta su, ni odakle su, pogotovo ako se potrefe da su u nekom duhovnom srodstvu, to jeste kumovskom srodstvu, nikako ne mogu sklopiti brak u crkvi. Mi znamo kao sveštenici da zaista ono krvno srodstvo koje je prisutno kod čovjeka i tek od četvrtog stepena po blagoslovu, znači crkve i nadležnih organa, može se izvršiti sveta tajna braka. A zamislite, kod kuma ili kumovskog duhovnog srodstva ni po kom osnovu ne može se sklopiti brak u crkvi ako su dvoje u nekom tom duhovnom srodstvu kao kuma. We'll be right back.
Joj, sestro Milica, ovo nije naša njiva. Gledaj, smo pogriješila, njiva kuma Alekse. Joj, Bože! Brate Uroše, pa šta ako je njiva kuma Alekse? On je naš kum, držao nas je na rukama. A i ovako trava nije nikakva, sve pogorelo ove godine. On nama neće ništa, on je naš kum. Oj, stani Mićo, stani! Op. Što da stanem gazda Aleksa, zar nisi rekao da žurimo, hoćeš u krčmu? Da odigraš partiju karti, svrbiti levi dlan, siguran si da će dobiti pare. Ma jok more, kakva krčma, kakve karte bre. Ovde ćemo dobiti pare, vidiš da je stoka ušla u moje. Hajde da ih pohvatamo. Sedite tu, ha? A stoka vam u mojoj njivi, a? Šta ćemo, sad ću ja stoku da teram mojoj kući. Nemoj kume, nemoj kume, molimo tako Boga, nemoj. A sad, nemoj kume, a? A gde ste bili do sada? Nemoj tako kume, ti si nas krstio. Ti si nas držao na rukama. Joj, kume. Marš tamo. Idi po oca, nek donese dukate i terajte stoku. Joj, Bože, nemoj kume, joj, Bože! Šta je bilo s kumom? Nije mu ništa bilo na stoku, joj, od čega ćemo živeti? Gde je kum? U njivi! Što kume, da mi stoku teraš, pa kume, šta su radili kume? Kako sad, šta kume? Napravili su mi štetu, opasli svu travu. To mora da se plati kume, to je šteta. Daj 10 dukata i teraj stoku. Ako ti nećeš dati dukate, onda ja teram mojoj kući. To mora da se plati, to je šteta. Pa kume, zar od mene da naplatiš? Pa kakva je to šteta, kume? Pa zar od sirotinje da uzmeš? Pa kume, nema to smisla, gleda to i Bog, kume. Kume, samo se ti smej, ali Bog gleda. Ako mi uzeo te dukate, a ja ću dati za moju decu, ću platiti sve. Da Bog da ti kume grobost ovde. Da Bog da ti se kuća zatvorila, deca ti živa i zdrava bila, ali pusta ti kuća ostala. Ovde ti grobost, a pare koje ti ja budem doneo, a i duci neka ti uzmu kume, amin Bože, pa zar je to kumstvo? Deco, ajdemo mi kući našoj. Ajmo. Stefane, spavaš tu, sunce ti tvoje, a vile kroz baštu odaju, ej! Šta ti je tečo, vidiš da spavam? Cijele noći sam bio u kafiću, šta buncaš, o kakvim vilama ti pričaš? O pravoj pravcatoj ti vili pričam. Takvu u svojih 60 godina nisam vidio. Ona prođe i ode, a ti ustaji za njom. Pomaže Bog, dete, koja si ti, nisam te do sad viđala. Ja sam Ana, dolazim iz Beograda. Po zanimanju sam etnolog, a uskoro treba da doktoriram na temu kumstva u Srbiji. Zato sam izabrala zapadnu Srbiju i vaše selo Kržavu.
Veliš, doktor, baš lepo što si naišla. Mene stalno bolu kosti. Kičma, kolena, ruke, jel ima baš za to leka? Nisam ja doktor koji leči narod. Ja treba da postanem doktor etnolog. Dobro, dete, kažeš da nisi doktor, a šta je to etnolog? To je nauka koja se bavi izučavanjem života i običaja nekog naroda. Eto, vi sada to što radite, to se naziva etnologija. Ali mene sada interesuju običaji oko kumstva. Evo, ja imam jednu priču. To je o starina, o davnina, kad je moj otac meni pričao. Da je to kumstvo bilo za vreme njegovih godina, 45. i 50. I on ovako kaže meni, sine, poštuj Boga i kuma svoga. Jer bilo je da je kum ženio sina i pozvao svoga kuma. On je doveo kuma da se venčaju njegova deca, ali snajka je uzela svoju drugaricu za kumu. Taj kum nije prisustvo uopšte tome venčanju, ni na upisu, nigde. Kasnije kum je se naljutio i otišao. To su se oni malo pričali tamo vam, a snajci je to bilo povolji. Kad su očekivali prinovu, rodilo se što se nije želilo. Posle je kuma tražila oproštaj, tamo vamo, ali kum je bio toliko zlotvoran, nije hteo dugo da prihvati. I zato je meni moj otac uvek govorio, sine, svojoj deci pričaj i poštuj. I tako smo radili. I na kraju kuma je opet prešla preko svega i pozove svoga kuma, te mu da blagoslov. Da se drugo dete rodi po svojoj želji i Božijoj. Da je se to dete rodilo normalno, a prvo je se rodilo nije. Tako je ostalo da se priča u narodu da treba poštovati gospoda Boga i kuma svoga. Otac me je stalno tizim učio i majka i ja svoju decu. I stalno to prepovedam i pričam. Stao sam gazda Aleksa, što? Čuli ti Mića pre neki dan ovo mesto šta rače moj kum? Da Bog da ti ovde grob bio, ajduci te presreli i dukate ti pokupili. Ajde, evo mu ga na, ajde kreći. Stani, ne mrdaj! Kreći, Mićo, ne slušaj budale, kreći! A vam je ljudi! Nemojte, brate, stava! Stava! Stava je ljudi! Stava! Mićo! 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 Dosta ne diše. Ovo su mu rukati. Pored kumstva u pravoslavnom našem srpskom narodu, veoma bitan moment i zauzima pravoslavna slava kod pravoslavnih hrišćana koji i slave svoje slave koje su naslijedili od svojih djedova, prađedova i isto tako prenose svoju slavu sa kolena na koleno. Kako to mi treba da slavimo? Mi treba da slavimo onako kako to zapoveda Gospod Bog, kako i crkva naša zapoveda i kako su nas naučili naši preci, a i onako kako kanoni naše pravoslavne crkve nalažu da se slavi. Ako slava naša pravoslavna bilo koja padne u sredu ili petak, onda se mora postiti i takav dan mora biti postan.
Isto tako, ako slava naša pada u vreme velikih postova, vreme Vaskršnjeg posta, Božićnjeg posta, Petrovskog posta ili Gospodinskog, isto tako mora biti posno. Ili najbolja izreka u našem narodu za slavu jeste: kakav je dan, da takav i bude dar toga dana na obedu, to jeste na trpezi ljubavi. Iz priče mojih u selu jednom davno kao dete sam čuo da jedan čovjek, naš komšija, toliko se drznuo da oskrnavi te dve velike vrednosti, da promeni kuma i da svoju slavu koja je pala u post, da je mrsi, on je učinio, znači, dva velika greha. I eto vidite kako Gospod Bog je dao primjer svakome da se pouči, pa i primjerom ovim mojim sada koji ću vam reći, da zaista taj čovjek je promijenio kuma iz čistog razloga, iz bezvezne stvari, da nikome čak nije ni bilo poznato zbog čega je to uradio. Međutim, Gospod, kao prevelika ljubav prema čovjeku, on uvijek da primjer čovjeku da se on pokaje i da se vrati na pravi put, da živi onako kako to i treba da bude po kanonima naše pravoslavne crkve. I pored toga što je, znači, promijenio kuma, uzeo nekoga svog drugara i prijatelja, on je isto tako slavu koja je posna počeo da skrnavi tako što je mrsio. Ali Gospod daje primjer da se svako pokaje i da se vrati na put pravi, put spasenja, istine i života, i deca su počela da mu umiru, i iz tog momenta on kasnije, videvši da Gospod mu je dao primjer i opomenuo ga na neki način s tim što su mu deca počela umirati, on je počeo ponovo slaviti onako kako dolikuje, otišao je kod svog kuma starog i tražio da mu on oprosti i da mu blagoslovi tog novog kuma koga je on uzeo. Gospode Bože i današnje slovo, pomozi nam da sačuvamo ovo troje dece što nam je ostalo. Gospode, smiluj se. Ne gledaj šta radi onaj moj bezbožni Radovan na svoju krsnu slavu sveta usekovanje u peče svinje. Gospode, pomozi mu, on ne zna šta radi. Srećna slava, kume! Hvala, kume. A ti istavio, jel? O, kolika gauča, kume! A u uši, kume, ko tvoji dlanovi? Baš će da bude, da malo omastim gušu. Nego, doveo sam ti, kume, Ljeposavu. Ljeposava u pojnoj koljevi sve je ovako tamane sunčala i gledala u nebesa. Pa veli malo da se omrzi, a kume? Ođe Ljeposava, upitaj se s kumom. Šta si se ukipio, šta je? E, a bil ti imao? Brzaka, zato sam. Može. Ne, ne, ne. Ja se tim poslom ne bavim. Jel bagat? Jel pa bagat i bavit ćeš se. Ti tu je kum. Ti ne znaš. Tu je kum. Pa vas dvoje vidite šta ćete. Kum. Ja velim da se malo omrsi opet. Pa da nastavimo gdje smo stali. Hajde, kume. Samo kum, ti. Samo se... kum, ne dolazi obzir, meni treba cijelo selo, a i šira. Je bušava. A slušaj, i tebi nešto da kažem, sad nećeš. Ali uskoro hoćeš, hoćeš, sine ne. Moj. Doćeš ti meni i te kako. A i šta će, kume, matora? Moram da poranim da vidim vilu. U selu se digla tolika buka kao da je ratno stanje. Stigla vila pa stigla. Jak si mi ti, momak. Sad je podne, a ti poranio. Nego, da se upoznamo. Ja sam Ana, neudata. Ja sam Stefan, tek treba da se ženi. Drago mi. Nisi bila juče tu da vidiš jednu devojku koja je došla iz Beograda u naše selo. Pobogu, Vanja, pa nije ona jedina došla i otišla iz našeg sela. Tačno. Ova je došla, ali veli da je ovdje mnogo lepo i da bi voljela da živi u našem selu. A šta bi ona da radi ovdje kad je od našeg sela i Bog digao ruke? Ne znam, samo znam da je po zanimanju etnolog i sprema se da doktorira.
A moja baba kad je čula reč doktor, navalila da je izleće koleno. Jedva se devojka izvukla. Ajde, gosti moji, da posedamo. Rođače Milane, odi ovamo. Oći, oći, hvala. Ti, ajde dole, za posno. Oći, hvala, hvala. Prijatelju, izvoli. Oću, oću, hvala. Izvoli, ti si ovde zamrsno. Kume, lepo sa vam. Ajde. Kume, ti znaš mesto. Oću, kume, oću. Sedaj u prednje čelo. Lepo sa vam. I ti znaš gde ćeš. Do kuma. Pomaže Bog zete. I sreća ti slava. Hvala ti. Dobrodošao. Dugo godina slavio, imao s čime i s kime. Samo te molim, u ime Gospoda Boga, da ovako više ne radiš. Da na svoju krsnu slavu, koja se vekovima slavi na postu, a ti spremaš pečenje. Šta bi ti rekli djedi i pranđe kad bi mogli sad iz groba da ustanu? Zar ti, zete, nađe se da kvariš ugled ove poštene i domaćinske kuće? Zar ti baci pod noge sve ono što su tvoji stari godinama stvarali? I pošteno da ti kažem, i pravo da ti kažem, da nije bilo tvog čestitog oca, nikad ti moju čerku ne bi dao za tebe. Sram te bilo. Srami ti mene koliko hoćeš. Ako ti se ne sviđa, ne moraš ni dolaziti. Šta ti veliš, kume? Ko je došao, dobro došao. Ko je pošao, da bom da ne došao. Ostaće više nama. Najda će to založi malo i zamasti. Ajde, Bog. Oće, oće, kume. Evo sad će. Ti, koji nisi bio rad da udaš čerku za mene, sedi dole ispod sveće. Ti onako ne mrsiš. Imaš dole krompira. Pa jedi, najedi se za ceo život. Nisam ja, zete, gladan. Ja se plašim za ovo troje dece što je ostalo. Plašim se da ih ne snađe sudbina onih prethodnih kojima nisi daću izdao. Sve je moguće. Jer ti na svoju krsnu slavu skupio si ološ. I najveće bitanke iz sela. Pogledaj kakav je kum. Na šta liči? Umesto svoje žene, na slavu kod kuma, dovoješ Valerku, koji je jašao celo selo. Ma je on bogat. Jeste, jahala je celo selo, jahaće. Ajde, ajde, sad reci i pred čerkom i pred unucima. Ispričaj, jesi li mi dao dva kajša ovolika slanine? Jesi li? I ovoliko masti? Jesi li? Ne bi li spavao sa mnom? A, jesi li? E, slušaj, jeste me jahalo celo selo i drugo će. A ti nikad neće. E, eto ti sad. Ja, čeri moja, odo i nikad ti više doći neću. Nikad. Ja čudan čovjek. Kide? Vidi, molim. Kide? Jahalo celo selo. E pa ti nećeš jahati. Neka si mu rekla. Pa jeste. Tako jeste. I nije celo selo, nego dva. Ajde, dosta sad, Radovan. Izlomi ovaj kolač da se pomolimo Bogu pa da se ruče. Ajde. Šta ću se more moliti? Bog kome će da pomogne, on će da pomogne. Kome neće, neće. Ajde da se jede. Oče, šta to pričaš? Da nas je naša slava. Ako ti nećeš, ja ću. Ja molim sve goste da ustanu. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. Ne uvedi nas u iskušenje, ne izbavi nas od zloga. Amin.
se vas be domuđavate? Verovatno ogovarate na Beograđanku. Ljumovorne ste na nju. Od kako je došla u naše selo, Stefan se skroz izgubio. Zaljubio se u nju do ušiju. Ja ne znam ko je ovde ljubomoran, Igore. Da li nas dve, da li ti. A mislim da je tebi krivo što se ti nisi ušemio sa njom umjesto Stefana. Nemoj se budaliti, Dijana. Što bi meni bilo krivo? Što pored vas dve da tražim devojku sa strane? Ja se držim one narodne. Seci bile oko svoje njive, pa makar bile i pokrive. A u ostalom, Stefan kad se oženi, ja ću mu biti kum. Tako smo se dogovorili. Kum? Ma šta lupaš, Igore? Koji ste vi kumovi uopšte? Gledaš li ti televiziju? Čitaš li novine? Kum kumu na svadbi odveo ženu. Umjesto pesme nastao jauk. Kakvi su to kumovi? A znajući tebe, kako voliš da šetaš oko djevojčica, ne bi me čudila da ti to isto uradiš Stefanu. U sred svadbe. Ma kakav ja? Gde bi ja to? Ja samo ličim na mog djeda i volim žene isto kao i on. Ideš li ti u crkvu uopšte? Veruješ li ti u Boga? Pa znaš li ti da tuđa žena ne sme ni da se pogleda? Kum mora da se poštuje. Moja majka je iz sela Šljivove. Volim tamo da odlazim kod djeda, babe i ujaka. Tamo imam mnogo da se nauči o veri, o Bogu, o kumstvu i o svemu drugom. Znaš li ti da se tamo ljudi pre doručka, ručka, večere mole Bogu i spominju Boga i kumstvo? Pa ti da odeš tamo, ti nikog ne bi fermao ni 3%. Ženio bi se 10 puta i svaku kumovu ženu, to jest kumu, bi pogledao bezobrazno. Igore, Vanja je 100% u pravu. Nećeš ti džabe da budeš kum Stefanu. Bacio si ti oko na onu njegovu Beograđanku. Ali ona je devojka školovana, zna šta hoće. Ta tvoja zezancija kod nje neće proći. Sigurna sam u to. E, kume, gledaš je ova korenija dole. Nego ti ga sveću, pa da mi nastavimo ćeš postaviti prošle godine. Ajde, raščisti ovo, gdje što će postaviti? E, kume. Šta ću kume gasiti, more? Bolje se vidi u sveću. Nastat ćemo nego da nastavimo, more. Beži se po svojom. Dobre. Dalje, više primaknite tu sveću, koje će se vidjeti lepo kako. Ajde, kaj, da, da nastavimo. Dobre. Jedna, tri. Jep, sad ti gledaj. Jedna, tri. Opa! E, zvala me malo pre Ana. Pita nas da idemo sutra sa njom u Krupanju kafić. Biće Igor i Stefan. Važi, kako da ne. Samo mi reci koliko sati. Rekla mi je da se nađemo kod Kržavačke škole između 10 i 11 sati. Dobar dan, prijatelju. Dobar dan. Kako si? Hvala na pitanju, dobro. Ja sam prvi put u ovom kraju, pa bi mi trebala pomoć. Ako mogu da pomognem, tu sam. Prijatelju, ja tražim selo Kržavu, tražim porodicu Mičić. Do Krupnja dođo ki nekako, a evo ovdje se vrtim u krug, nikako da to selo nađem. To vam je lako, prva desno. Prema Mačkovom kamenu. Kad dođete do Mačkovog kamena, prošli ste Kržavu. Kažete Mačkov kamen? Izvinite, nešto nije u redu. Nije, prijatelju, nije nikakav problem, sve je u redu. Nego, vratih se u sećanje na 99. godinu i Mačkov kamen. Leteo sam tu u paru sa jednim drugarom, kad nas napadoše NATO avioni, iznad samih grobova. U jednom momentu
pojavi mi se na vetrobranu lik starijeg čovjeka koji mi reče. Vidiš ovo selo dole ispod nas? To je Kržava, selo tvojih predaka. Ti to ne znaš, ali ja ti to govorim da znaš. Sramota od tebe što nikada nisi došao na Pranđedovsko ognjište da poljubiš zemlju po kojoj su odali tvoji preci, junaci sa Mačkovog kamena. Ali ništa nije slučajno. Bog je rekao da letiš kao ptica iznad te zemlje i goniš dušmane preko nebesa. Junački, onako kako su radili i tvoji stari. Čim se ovo završi, dođi u Kržavu i nađi kuću Drage Mićića. To je kuća tvoje majke, tvog djeda i pranđeda. Dođi da nastaviš tamo gdje su tvoji preci stali. Čeka te jedna važna obaveza. Posle Boga na zemlji najvažnija. Dođi, bit će nam lakše. I tvojoj duši, a i meni u grob. I moj prijatelju, prošlo je 15 godina, ja nemam mira ni noću ni danju. Nešto me tera u to selo Kržavu i da nađem tu kuću Mićića. Zaprepašćen sam. Šta vam se sve izdešavalo? Otkud je ovde? Da vam se otac nije rodio u Kržavi? Nije mi se, prijatelju, otac rodio u Kržavi. Moja baba Stanojka je iz Kržave. Udala se svojevremeno za mog pokojnog djeda Ljutomira, koji se zvao kao i ja, na Romaniju. I sa sobom je ponela kumstvo. Vidite, neki moj Beograđanin ovdje u Krupnju. Neka stvar, vas dvoje Beograđana sami ovdje u Krupnju, u ovolikom Krupnju. U Čikagu ih ima na milione, pa se ne hvale. Možda su ova dva Beograđana vrednija nego svi ti u Čikagu. Prijatelju moj, pomogao si mi puno. Ja sam Ljutomir Rundić, hvala ti. Volio bi znati tvoje ime. Ja sam Mile Pantić, ovdašnji. Drago mi je što sam te upoznao. Živ mi i zdrav bio, Mile. Živeli. Vidimo se. Mama, što si ti uvek tu? Što nikad nećeš da nam se nasmiješ? Znaš, mama, kad si ti tužna, tužni smo i mi. Ti ne znam da se svaki dan ja sakrijem u vat i zbog toga plaću. Nemoj se. Draga moja deca, vaša majka je ponosna na vas. Volim vas najviše na svijetu. Nisam ja ljuta na vas. A to što nemam osmeh na licu, nisi vi krivi. Već tuga za vašim starijim bratom i sestrom koji leže u grobu. I dva dana ne behu bolesni, a u dva dana odoše oboje. O, majko moja mila, ko da nikad nisu postavili. Oženi otac sina i neće snaja kuma.
šta oni da rade, moraju da dozvole. Kad je bilo na dan, kum opremi konje, pa u avliju prime oni njega, kad je se ručak završio, ono daj, za belu crkvu sa njima, a iz bele crkve okrene se i ode, i ustavi konje, i uzme kamen i ubaci u avliju. I produži i ode. Mala dece nije imala, matori pomrli, kuća se zapuštila. Nego treba biti fini, pa ko bio mator, ko bio mlad. Ne more mlad biti jednako. Svak će da omatori. U našem selu kum se poštuje. Kum je taj koji određuje ime novorođenčetu. Kada se rodi novorođenče, djed odlazi u crkvu detetu po znamenje. Kada donese znamenje kući, snaja okupa novorođenče u toj vodici, da bi dete bolje napredovalo i da bi bilo zdravije. Kada se to završi, odlazi se kod kuma i kum određuje jedno ime. Jedna snaja nije htjela da prihvati ime svom detetu kako je kum odredio. Ona je imala momka Roberta i htjela je da da ime svom detetu Robert. Međutim, kada je kum došao, on se nije s tim složio, dao je ime Dobrosav. A šta se posle desilo? Ko ste vi da se igrate mojim imenom? Ja sam Dobrosav. Polovina imovine koju vi uživate je moja. Moj otac se zvao Borisava, majka Radojka. I samo su mene imali. Sa 19 godina odo u rat. Jedne noći na Kajmakčalanu, kota 25-25. Krenu smo u juriš. Pado pogođen metkom od onog čije ime hoćete da date detetu. I zapamtite, ovaj u kolevci je Dobrosav. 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 Jeste ti vidio nešto? Vidio sam. Šta si vidio? Ja sam nešto vidio. Kum se može promijeniti samo ako vam kum da blagoslov. Tako je se desilo meni kad sam ženio sinove i dobio unučad. Ja sam otišao kod kuma, međuvremenu u njega umrla žena. Ja sam otišao kod kuma i pitao kume šta ću. Ja sam došao kod vas da pitam, da savjeti, da mi vi kažete kako ću, šta ću. Kum je rekao, tražite slobodno kuma, drugog ja ti dozvaljam, jer ja ne mogu da budem kum, umrla mi je žena i star sam. I ja sam primio savjet kuma i našao sam drugoga kuma i on mi je krstio i venčao decu i krstio mi unuča. Voda je bitno obeležje u životu svakog čoveka. Ranije su ljudi pravili kuće u potocima pored vode. Voda je izvor života. Ranije, kada su ljudi pravili svadbe, stajali su pored tri izvora, da bi mladoženja tri puta napojio mladu, da ne bi došla u novi dom žedna. A ti kad bi sudala za me, ja bi tebe pojio 100 puta, samo da budeš moja. O tome ćemo se dogovoriti sutra u Babadesinoj avliji. Možda hoću, možda neću. Vidjet ćemo.
Nije dobro šta tvoj Radovan radi na svoju krsnu slavu, svijetu usakovanje. Ne smijete nikako da mrzete. Slavite onako kako su to radili i vaši preci, posno i skromno. Slava je svijeća, kolač i panajija. Ostalo šta se ima. Na slavu pozovite bližu rodbinu. Nemojte praviti sprdnju slava. Na slavu nemojte zvati bezbožnike i ološe iz cijelog kraja. I još nešto. Ono najvažnije. Kuma morate promijeniti. On nam je dosta zla naneo. On nije vaš stari kum, vašeg starog kuma nekada davno su ubili hajduci. Sutra je nedjelja. Crveno slovo, služba u crkvi. Neka tvoj Radovan porani prije rađanja sunca i neka stane pred crkvu. Ko prvi dođe, toga neka okumi. I novi kum ne treba da dođe na slavu. Njegovo je da krsti i venča. Poslušaj me, više vam deca neće umirati i bit će sve kako treba. A ko si ti? Ja sam ona koju je Gospod Bog poslao da ti sve ovo kaže, da ti se kuća spase, da se ognjište ne ugasi, da ti deca odrastu, da se srećno udaju i ožene i da se po tvojoj avliji unučići igraju. Moj Radovane, čoveče moj, a znaš li šta nas je sve snašlo? Dobro, poranit ću sutra u crkvu. Stara kuća sa ognjištem i verigama. A sada je vikendica gdje se često odmara. Stefane, mene vikendica uopšte ne interesuje. Ja toga imam u Beogradu koliko hoćeš. Zidovi pa zidovi.
ja sam došla u ovo selo da istražim stare srpske običaje. A ti si me doveo ovdje do Vadesinu aviju da mi pokažeš vikendicu. Ako si me samo zbog toga doveo, uzaludno si se trudio. Dobar dan. Dobar dan. Koji si sad ti? Da li ti nisi neki doktor? Nisam doktor, ja sam pilot. Ljutomir Rundić iz Beograda. Tražim kuću Drage Mičića. On je umro pre 100 godina. Ali su mu deca i rodbina sva po svetu. Kuća mu je zarasla u korov. Kažu da je to prokletstvo od nekoga njegovog kuma. Ovim putem kreneš pravo i skretnica desno. Tu ćeš naći Drage Mičića kuću. Dobro, Stefane, hoću li ja konačno čuti tu čuvenu priču o Bobadesinoj avliji? Kako dođah u tvoje selo i tebe upoznah, ko o čemu baba u uštipcima? Ti samo pričaš, bila moja baba Desa, a sad ima njena avlija. I šta sad ima tu čudno u toj tvojoj babi i njenoj avliji? Još kako! Babin muž Živorad doselio se ovdje iz okoline Ljubovije. Mislim da je bio rudar. Istraživao je rudu u ovim mestima. I ovdje ostao. Svidio se mnogo moje babi Desi. I ona mu nije dala da ode odavde. I šta onda? Kako i šta onda? Kako ne kapiraš? Vidiš da se događaj podudaraju. Djed došao u babino selo da istražuje rudu i tu ostao. Ti došla u isto to selo da istražuješ običaje kumstva. Upoznaš babinog unuka i nadam se da ćeš i ti ostati. Stani, stani, Stefane. Ovo na kraju te nisam ništa razumela. Malo mi to pojasni. Draga moja Ana, udaj se za mene da živimo zajedno u ovom selu. Ja, Stefane, pristajem. Desimire, stani! Pomaže Bog, Radovane. Šta je bilo? Bog ti pomogao. A i meni će valjda jednom. A šta to pričaš? Bog uvek pomaže. Pomaže. Ali meni baš i nije nešto pomogao. Moram ti priznati da ja i nisam bio uz Boga. I zbog toga se gorko kajem. Bože gospode, oprosti mi sve moje dosadašnje grehe i pomozi mi da stanem na pravi put. Sačuvaj mi ovo moje troje dece. Nek su mi živa i zdrava. Gospode, smiluj se. Mogu li ja tebe, Desimire, nešto da zamolim? Ne treba da me moliš. Kaži ti meni šta imaš, a ja ako mogu, ja ću ti pomoći. Sigurno možeš. Samo ako hoćeš.
Treba mi kum. Sa onim starim mi ništa ne ide. Molim te ko Boga. Budi mi kum. Znaš kako... Nezgodno je malo. Ja sam čovjek siromašan. A nemam svaki dan ni leba da jedem. Tebi trebaju bogati ljudi. Ne znam kako bih ja u to društvo. Ne znam Boga mi kako bi. A bio bi kum. Bio bi. Molim te, ko gospoda Boga, budi mi kum. Učini mi to. Pristajem. Evo, pristajem, kumstvo se ne odbija. I računaj da smo od danas kumovi. Hvala ti, kume. Hvala ti, kume. Velite, hoćete da se uzmete? Hoćemo, hoćemo, tetak, vrijeme je. A evo i jabuke su već zrele, jesen je. Stefane, jabuke jesu zrele, ali ne znam da li si ti još zreo. Nisi još ni punoleta. Ko? Ja? Ne znaš ti mene? Krv mi udarila u glavu. Snaga je tu. Ja sam isti pokojni pranđec Stanoje. On se oženio sa nepunih 15 godina, a imao je 11 dece. 8 sinova i 3 čeri. I šta mu je falilo? Ništa mu nije falilo. Ali kako da se ženiš kad tvoji nisu tu? Znaš da su daleko, da su u Čikagu. Kad će da dođe? Koji moj? Ja da sam im trebao ne bi me ostavili pa da mi ti budeš i otac i majka. Halo. Da, ja sam. Ne, nisam u Beogradu. Trenutno se nalazim u zapadnoj Srbiji u selu Kržava. Radim doktorski rad na temu kumstva u Srbiji. Slušaj, tečo! Nemoj da me zajebavaš! Ono jutro si me probudio zbog nekakih vila, a šta je sad? Ne budem li se oženio sa Anom, ja odoh od kuće. Pa ti vidi šta ćeš da radiš. Dragi moj zete, draga moja kćerko i dragi moji unuci, srećan vam slava da dugo godina u zdravlju i veselju dočekujemo ovaj dan. Aj, unikice moja, sad ti očitaj nam očenaš, da se pomolimo Bogu, da izlemimo ovaj slavski kolač, pa da ugostimo naše goste. Izvoli. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime tvoje, da dođe carstvo tvoje, da bude volja tvoja na zemlji kao i na nebu, hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što mi opraštamo dužnicima svojim, ne uvedi nas u iskušenje, ne izbavi nas od zloga. Amin. Dobro, deca, nek vam je sa srećom. Svadbu smo odredili, a šta ćemo za kuma? Kako šta ćemo za kuma? Pa ja imam svog najboljeg druga Igora, on će mi biti kum. To nikako! Hoću da na venčanju bude vaš stari kum. I niko drugi, nikakav drug, niti bilo ko drugi nam neće biti kum na venčanju. Ili od venčanja nema ništa. Hoću da mi deca rastu u zdravlju i veselju. Da sutra i na njihovu svadbu dođe stari kum kao što će doći na našu. Joj, Ana, nemoj, molim te da me ostaviš. Iđi ću i na mjesec ako treba da nađem starog kuma. Samo da se ti udaš za mene. Vaš stari kum je Dragomić. Ali on, nažalost, odavno nije živ. Njegovi su svi rasuti po svijetu, ali ćemo ih morati naći za svadbu. Ostajem u Kržavi. Rešila sam da se udam. Našla sam jednog finog mladića, doduše malo je mlađi od mene, ali dobro, nema veze.
sladak je i dobar je kao lebac. Život u ovom selu je kao iz bajke. Ovo je izvor etnologije. Mnoge priče sam ovdje čula prvi put. Ovdje ću sada da naučim kako se muzu krave, kako se pravi kajmak i kako se peče božićna česnica. Pa zar od toga ima šta bolje? Znaš mi je lijepo sama, mnogo si mi dobra, ljudski dobra. Bolja si od one moje ženetine. Nikad sam s tobom, znaš da mi druga žena ne treba, makar do sunčeva smiraja, sigurno. Pa dušo moja, a zar ti misliš da sam ja luda, da ja nemam mozga u glavi? Pa jest, toliko me voliš. Toliko bi bio sa mnom i toliko bi ona tvoja ženatina. Jedva sat i po. E, konj je jedan, budaletino jedna. Misliš da sam naivna, jel? Bio blesav ili ne bio, ali to je tako. Nego, lijepo Sava, ti znaš da ja više nisam kum. Radovanu. A mi je malo ugled srozan. Uzeo za kuma onog Desimira, znaš onog siromaška u selu. Kako tako, plaćat će mi Desimir. Šta ti je kriv čovjek? Pa nije mu se on nudio. Radovan ga uzeo, pa šta? Jaka mi stvar. Pa šta? Nije treba da pristane. Onda bi ja opet bio kum. Pa bi ja svake godine o usekovanju sve tome mastio gušu. Nego... Lijepo Sava, da ti njega zovneš, da on dođe ko Bajagi večeras kod tebe. A? I to kad se lampe ugase u selu, da bude mračak. Šta će on meni? Otvori prozor. Lepo Sava. Otvori. A što da otvori? Pa zvala si me da dođem večeras. Ja sam se evo okupao na lovačkoj i ovrio se. I ja sam spreman. Otvori. Joj, pa džaba si dolazio, boli me mali stomak. Ajde, lepo Sava, otvori, molim te. Otvori. Reci mu da ćeš otvoriti, a samo da te poljubi. Ajde. Ajde samo da se poljubimo kroz prozor, pa ti onda idi, može? Hoću da se poljubim.
kako Boga znate. Brate, gde si vire? Bravo kućo, stari. Pomaže Bog. Bog ti pomoži. Eto, ja malo ove jabuke sabiram i skupljam. A jedeš jabuke, ja? Pa ješu dobre. Hvala Bogu, rodile su tope se u ustima. Pa da se ne omrsiš previše. Nego usmi i ti, evo. Nemoj, nemoj. Hvala ja Bogu. Sad išao iz Glova. Pa Sreto Radovana, mog bivše kuma, sadašnjeg tvog kuma Radovana. Ja. On potero bolovska kola, pun trap jabuka. Znaš kakve su. I stalo smo tu, jedo smo. I najlepšu je izabro. I kaže meni, idi bogati usputije, svrati do mog kuma Desimira. I daj mu ovu jabuku, pozovi ga na slavu Sveto Usekovanije. Obavezno da mi dođe. Znaš, obradovat ću se, kaže, naš koliko. Baš mi je bilo. Evo, kum ti poslao. Jeste, Desimire. Jeste. Pa, hoću. Iću kod mog kuma na slavu, obavezno. Mora. Rekao, radovat ću se, znaš kako da dođe. E, baš mi je milo. Eto, Desimire, umasti gušu i ti. Pa da si mi živi, zdrave. Desimire. A eto ja. Idi, more, ja šta ću. E, ženo, ove godine nam je najbolji lebac. Vide samo kakav nam je kolač, rumeni se ko ruža. E, to je zato što smo ostavili iz naše gradine, iz prvog snopa. Kume! Pomaže Bog! Srećna slava! Ma gde sad, kume, i ti da mi dođeš kad očekujem goste? Nego, evo ti ovaj somun, idi! Idi odmah! Neka, kume, ne treba meni tvoj somun. A tvoja familija nek je živa i zdrava. I nek joj pomogne dobri Bog. Svuda po svetu bili. A oko kuće i u kući ti korov rasto. U kući ti se više slavski kolač ne lomio. I kum ne treba da dođe na slavu. Njegovo je da krasti i venča. Pomaže Bog. Bog vam pomogao. Kako ste, deco? Dobro je. Dobro sam, kako ste vi? Dobro je. Jesam li ja vas videla pre neki dan u Krupnju? Vi ste Beograđanin, jel tako? Jesam Beograđanin, videli ste me pre par dana u Krupnju. Evo ja sam došao po prvi put na ognjište moje pokojne babe Stanojke. A ko ste vi, deco? Ja sam Ana, etnolog iz Beograda. Pripremam doktorski rad na temu kumstva u Srbiji. Izabrala sam zapadnu Srbiju i baš ovo mesto, ovo prelepo selo Kržavu. Ovde sam upoznala Stefana. Selo je veoma lepo. Sviđa mi se život ovde više nego u gradu. Odlučila sam da se udam za Stefana i promenim svoj život. Mislim da je to dobro. Naš stari kum je Drago Mičić, koji je davno umro. Ovo je njegova kuća u kojoj ne živi niko, a njegovi potomci su rasuti po celom svetu. Pa smo došli ovdje da nađemo neki trag.
Moja devojka i ja smo odlučili da nas venča stari kum. A kako je vaša baba Stanojka odavde? E, vidite, moja pokojna baba Stanojka je ćerka pokojnog Drage Mičića i ona se udala za mog pokojnoga đeda, čije ime i ja nosim na Romaniju. Ja sam njen potomak. E pa, deco moja draga, ako je to tako, našli ste kuma. Ja sam potomak vaše kuma Drage Mičića. Kume, sam te Bog poslao. Deco moja draga, kumovi moji dragi, nek sam vas našao, nek sam našao mir posle 15 godina i onog kobnog susreta koji sam imao iznad Jagodnje planine i Mačkovog kamena. Sad mogu mirno spavati.